Darko Tanasijević ugostio je u emisiji Narod pita Marka Đedovića i Lazara Čolića Zolu. U jednom trenutku Darko je čitao pitanja sa Twittera, a jedno je bilo upućeno Đedoviću. Misliš li da se još uvek pravi ograda u Šepku u režiji Dejana i Dalile, glasilo je pitanje. Ne mislim. Neverovatna mi je činjenica da su Dalila i Dejan i dalje u braku. Posle svega, ljudi idu na mora, kupuju kola. Ona ima nekog drugog, Dejan ima Aleksandru, snimaju se, zezaju se, a Dalila i Dejan formalno još u braku. Mića nam je razvalio mozak sa institucijom braka. Onda se oni formalno i dalje varaju. Iskreno, nije mi zanimljivo više. Devojko, ti si i dalje u braku, gospodine i ti isto, rekao je Đedović.